kad god čujem ovu pesmu imam potrebu nekog da zagrlim, dođi Iva, tebi ću da zagrlim, tako, parni valjak u ljubav, verujem, na talasima Radija S u 12:43. Počeli smo priču o komšijama zato što prošle godine kad god bi pominjali komšije, to je bilo ono kao, jao, ne mogu da ga podnesem što sluša glasnu muziku kad ja hoću da spavam ili možda ne, eto ne ume dete da umiri, plače po ceo dan ili je ljubimac glasan ili se komšija voli glasno, pa kad se sretnite s njim u hodniku neki pogledi ispod oka, ali ja u ovoj godini želim da pričamo samo o komšijama kao iz zgrade u Jurija Gagarina 275 na Novom Beogradu. Svako vodi svoj život. Nema tu nešto mnogo mešanja, niti svađe, niti zvanja policije oko galame. S ovima koji se znamo, slažemo se perfektno, super. Idemo i na slave i družimo se, slažemo se, ja imam sa komšijama dobar dan. Bravo, i tako komši u sreći i veselju proslavila jubilej 40 godina postojanja dobrosusedskih odnosa u Jurija Gagarina 275 na Novom Beogradu. Tamo se svi međusobno mnogo vole, čuli ste, a najviše se voli predsjednik kućnog saveta. Mi ga hvalimo i dižemo ga u nebes. Kad imate vremena, navratite da vidite kako je to on lepo redio. Ove druge zgrade su iste take kao naše, ali to je grozno, ne održavaju. Da, trebalo bi od vas da pogledaju. Doći ćemo mi da vidimo, ali opet moram sad da pitam kako baš da niko u tolikoj zgradi ne bude ono namršteni komšija koji sluša glasnu muziku, baca đubre s prozora ili kako već. Ima tu jedno dvoje, troje onako su malo, izvinite na izraz, zaguljani. Njih na rehabilitaciju u drugu zgradu, pa kad se vrate skapirat će šta su mogli da izgube. Bravo za komšiluk, ajmo jedan aplauz za Jurija Gagarina 275.